došli ste ovde, nadam se da ćete uživati i da ono što ste zacrtali da vidite da će zaista ispuniti vaše očekivanja i više od toga. Što se tiče naše škole, mislila sam da bi negde možda i to u programu, zato što je naša škola ovde na prvo pristupačnom mestu na glavnoj ulici, sama zgrada škole je spomenik kulture i bilo bi vam verovatno interesantno da vidite, a posebno bi nam bilo čast da ugostimo učenike i nastavnike gimnazije Dositej Obradović, koja nosi ime našeg poznatog književnog radnika, prosvetitelja i prvog ministra obrazovanja. Tako da, što se tiče nekih projekata zajedničkih, i to bismo mogli u našoj školi već 3 godine postoji, vezano za ovaj projekat koji